slave slave, kažem, otišla si u... Devojačke slave. Devojačke slave, da. Otišla si u Atinu. Kako je bilo tamo, kako podnosite to? Ja, znaš kako, sad smo, pošto malo manje ima obaveza nego što je bio novembar i decembar, bilo je po 7 dana se radilo u nedelji, sad sam ono smanjila nastupe, 2 puta nedelju radim, što meni svakako odgovara. Svaki ponedjeljak sad idem u Atinu sa Ketikom, Marka i veruj mi da mi je to tako olakšanje, da mi je prelepo. Pravi trenutak sad da možemo da budemo onako kako smo nekada bili pre. Da li možeš da zamisliš sebe da živiš tamo, da se preseliš? Naravno da mogu, naravno, ali ja morala onda svaki vikend da se vraćam ponovo u Beograd i da nastupam, to je malo teže, pogotovo maltretiranje za dete, naravno. Mislim, i ovako je, dođeš 2 sata ranije na aerodrom, 2 sata avion, pa dok stigneš u stan, tako da i to je maltretiranje, ali ovo već svaki ponedeljak i petak nazad, pa opet ponedeljak, već bi bilo previše. E, a propos svega toga, koliko si organizovana generalno u životu? Previše, verujem mi, previše, iako sam trenutno sama i neko Marko i ja smo navikli od početka da se ne razdvajamo i od kad sam se porodila, on je uvek tu meni prva pomoć, naravno, ali sad sam prosto sama i kad mi treba pomoć moram zovem dadilju ili moj roditelj ili njegove roditelji, naravno uvek priskaču pomoć, naravno, ali nije više to kao pre. Ipak mnogo fali, ne samo za pomoći, nego prosto meni jako fali. Mnogo se kače pisalo o tvom zdravstvenom stanju, kako se sad izlaš, super, jesi li opravo? Prvo ti kažem, pre 2 nedelje sam baš bila katastrofa i završila sam i u bolnici i početak upale pluća. Baš su bile neke ozbiljne stvari, posebno od onaka sam se vratila. Za sada je sve kako treba, ali nadam se da se više neće ponavljati takve stvari. Na leto zapravo bila ženska pesma sa... Tako je. I sad sa Ognjenom Amičićem. Da. Kako ste došli ponovo da ponovo... Pa znaš kako, Ognjen i ja su izbacili prvu pesmu Vino po vino, da. Stvarno veliki bum napravila ta pesma i opet me pozvao, ajmo ponovo da uradimo, pa naravno. I pustio mi je pesmu, isti čovjek koji su mi prepevali Vino po vino, isti, samo nova pesma. I Ognjen ovako sedi 5 minuta, napisao ovako tekst, kažu, to je to, ajde, mi smo snimali bukvalno 10 minuta u studiju, tako da nisam očekivala da će se toliko dobro zapratiti i da će dobro da prođe i drago mi, jer nekako sad smo dokazali da smo mogli mjastaro tandem što se tiče pevanja. A kad bi smo mogli da očekujemo neki ženski duet i koja bi to pevačica bila po tvom izboru? Apsolutno, moja kuma Andrana Čekić, mi već 2 godine tražimo duet koji ne možemo da nađemo. Ja se nadam da ćemo naći odgovarajuću pesmu za nas. Ali trenutno sam radim na albumu i snimila sam 4 pesme, čekam još 4 pesme, spot treba da stijem sledeće nedelje. Svaki dan dobijam mnogo poruka od svoje publike i fanova, kad će album. Album sam planirala u maju, mnogo je to kasno. Dugo nisam izbacila nešto i mislim, odlučila sam se da za manje od mjesec dana izlazi prva pesma sa albuma. Pa nije sasvim, ne, pre će biti. Pre, između, da, zaljubljeni. A kako će da bude zapravo ta pesma? Jako brzo je ono što moja publika navikla od mene, to jest moje žene, osatička za muškarce. Na koji način si ih birala te 4 što si Pa mislim da su one birale mene. Nekako, ljudi koji su me pozvali, to je Radra Kazov i Marko Drežek, koji su radili 4 pesme, oni su to napravili, videli mene u tim pesmama, tako da, kad sam ja čula, znala sam da je to, tako da, eto, vidjet ćemo, uskoro izlazi. I bit će to dobro. Mnogo voliš na svom izgledu, koliko ti negde vreme oduzima to spremanje? Izgleda bogato. Pa, prvo ti kažem, finirala sam se u 7 popodne kod Peđe Božića, nadam se da mi nije pala kosa i da je sve okej, ali, pa znaš kako, mi smo žene pevačice, mi se spremamo po nekoliko sati, to je valjda normalno, ali nije me smorilo i dalje, znaš? I dalje provedem nekoliko sati u spremanju i pravo na nastup ide. A šta te je smorilo u životu, izvini? Nije te smorilo to spremanje, a šta je nešto do sada? Šta me smorilo? Smorilo me jako izlazi, ne izlazim nigde, pogotovo što imam dete i prosto ne izlazi mi se, meni su izlazi trenutno moji nastupi. To me smorilo i pa ne znam, onda se sve išla.
najveći zamak. Šalim se. Samo ja bih se osvrnula opet na to da kažem fizički izgled, tj. Na frizuru recimo. Sad se vratio trend taj paš i ti ga trenutno imaš na sebi. Pa ako se sećate, ja sam se ošišala 2017. godine na paš. Ali da, i za album moj prvena, za 2018. godine, ta sam već nosila paš. I vratila kosu dugu i sve to i ponovo sam se ošišala, to je naravno želja mog frizera Peđe Božića i nije pogrešio tome. A šta ti više voliš, dužu kosu ili kraću čak? Dovde, dovde, dovde. A i čekam leto, čekam leto, ja sam drugačija umjesto zimi da imam dugu kosu, ja volim leti, tako da. Evo pomenuli smo već bliži se dan zaljubljeni 14. februar, da li to tebi, da li imaš, da se vezaš na te datume ili ti je prosto dan kao svaki drugi? Pa ne, pa mislim kao i svaki drugi, ali je lepo obeležiti taj praznik i prosto toliko godina svi slavimo taj praznik, tako da je lepo proslaviti ponovno, naravno kad imaš partnera pored sebe. Niste da polomili ništa, to je vidno. Da li radiš generalno za te praznike 8. marta? Ne radim ili nikada za Božić i za Uskrs i za svoju slavu. A ovo sa ostalom? Pa nisi to biti neki, da. Da li si ispratila možda Beliziju, tj. Pesmu koja si prijavljena? Nisam, nažalost nisam. Nisam stigla, nisam ni vidjela toliko marketički da je nešto bilo ispraćeno, jer nemam ni vremena, iskreno da vam kažem, meni je kući ko snato upaljeno samo crtači i neke pesmice i verujem mi da nikada ne puštam ništa na YouTube-u, ali evo mi domaći zadatak da preslušam. A apropo toga, sama si sa Katjom u Beogradu, da li više vremena provodite u svojoj porodičnoj kući? Pa da, više. Ona preko dana bude u vrtiću, dok je u vrtiću ja legam da spavam ponovo, jer se budi po celoj noći. Celu noć se budi i onda kada ostavim u vrtić, ja spavam 2-3 sata, pa se probudim i odem po nju. Onda smo ceo dan zajedno, nekako loše bilo vreme i mnogo virusa i mnogo bolesti i svega. Ne volim da je baš vodim u velike gužve, ali ne volim u igronice, zato što znam da, mislim, i vrtić zna da bude igronica mini. Naravno, ali da kažemo kao, da, ajde kao leglo virusa, da kažemo i to i deca su bolesne i sve to, ali pa nekako ide u vrtić gde stvarno roditelji su jako bazrivi i ne šalju decu kada su bolesni, tako da nije se nešto razboljevalo uopšte u vrtiću, ali ipak igronica, trži centar i sve to sad kad je loše vreme, izbegava. Kad bude lepo, izađemo naravno napolje, ali uglavnom smo kući. Da li možda Katja osjeća tatino odsustvo ili kako da, reaguje? Da, da, jako osjeća, jer svaki put kada sletimo u Atinu, kada se on dočeka, ona bukvalno trči, vrišti, tata, tata, tata u zagrade, ne pušta ga 10 minuta. Znam da je fali, iako sam i 26 časa na telefonu, na videopozivu, ali nije to to isto. I prosto kada ga vidi, stvarno se jako razneži i rastužim se ja, znam koliko njoj fali. Da li si onda stroga majka? Da li popuštaš ili onako da... Ne, već sam pričala o tome, ne popuštam ja nikada. Ja sam onaj loš policajac, Marko je onaj dobar, što sve dopušta. Zato će ih razmaziti, ali nema veze, treba tako. Reci nam šta to ima Beograd, što nema Atina, zbog čega ne bi, sem naravno zbog posla, zbog čega ne bi mogla zamisliš da živiš vratno Beograd? Pa ne znam, Atina je jako lep grad i verujem da ima mnogo boljih stvari nego Beograd, ali Beograd je ipak moj grad, tu sam ja rođena i tu sam odrasla. Hvala ti. Hvala vama.